Ove subote u 11 u emisiji Život u trendu gledat ćete. Da vidimo mi taj prsten. Ja sam odmah počela maštam u svojoj svadbi. Ako hoćeš da skine majicu. U Srbiji novine prodaje definitivno sadržaj i pristup. Koko i koki. To je stvar opšte kulture i svako u skladu sa tim sebi organizuje taj dan. Još i mene našla da savršena žena. Ajde, hoćemo da skinemo majicu. Ja se iskreno plašim da je to tako. Nije baš sve jedno da se odlučiš na takav korak. Joj. Ja se plašim i da gledam. Subota u 11. TV Pink.